Čovek samo srcem dobro vidi, suština se očima ne može sagledati. Poruka je malog princa koju svako treba da oseti. Suština života često je nevidljiva i nekada je teško razumeti je. Iako vreme u kom živimo nameće neke nove vrednosti i prioritete, to nije razlog da ne sačuvamo proverene vrednosti ljudskosti, empatiju i humanost. Međunarodni dan humanosti obeležava se svake godine 19. avgusta u čast humanitarnim radnicima koji svakodnevno nesebično daju sve od sebe da pomognu onima kojima je pomoć neophodna. Ovo je i dan kada se odaje počast svim hrabrim humanitarcima koji su dali svoje živote u raznim plemenitim misijama širom zemlje. U našoj opštini brojne su akcije mnogih organizacija koje podstiču na humanitarni rad kako bi se prikupila sredstva i ista uputila u prave ruke. Mnogo je potrebe da se celo društvo uključi u ovakvu vrstu dešavanja i svima je nama potrebna pomoć, pogotovo što ima dosta bolesne dece, ugrožene dece i jedini način je da se doprinese, da li putem poruka, da li uključivanjem u neke organizacije. Bazari koji se često organizuju pravi su podsjetnik da naši sugrađani posjeduju jednu od najvažnijih ljudskih osobina i isti su prilika da svako pomogne koliko može. Solidarnost među ljudima postoji, ali je treba dodatno i što češće podsticati. Za mene je humanost u stvari lično zadovoljstvo kad nekom pomognete. Trudim se u svakoj prilici kad mogu. Koliko mogu, slanjem SMS poruka ili šta ja znam, tako, dao sam krv nekoliko puta. Ja bih, kažem, voleo da je svaki dan human, ne samo danas 19. preobraženje, nego svaki dan da je human. Pa ja koliko mogu, ja lično se trudim, moja malenkost. Prilika da se obrati pažnja, napomene i podigne svest o važnosti humanitarne pomoći jeste upravo 19. avgust, ali ne samo ovog, već svih 365 dana u godini, neophodno je da se ljudi pokrenu i da shvate da naše malo nekome znači mnogo više.